Dan je odličan za sadnju luka. Ovdje sam pripremila so, vodu, pepeo, odličnu kombinaciju za sadnju luka i u današnjoj epizodi zajedno sadimo luk. Zapravo ćete sa malog prostora imati veću berbu ako primijenite ovu kombinaciju, a ako primijenite sve ovo što sam pripremila na stolu, imat ćete krupne i zdrave glavice bez truleži u skladištu. Zašto su mi potrebni so i voda? Kada kupite lučice u poljoprivrednoj apoteci ili u vrtnom centru, vrlo često donosite u svoju baštu i uzročnike truleži. Ta trulež se neće vidjeti u bašti dok negujete luk, ali kada uberete svoj luk, osušite ga, odnesete u skladište, tamo će se manifestovati trulež. Da se to ne bi dešavalo, prvi korak ili prva prevencija jeste da uzmete supenu kašiku soli, stavite u litru vode, pomešate i uronite lučice koje ste izdvojili za sadnju pola sata pre same sadnje. Jedna supena kašika soli stavi se u litru vode i to se naravno dobro promeša da se so rastopi. Sada sam urodila izabrane lučice u slanu vodu i tu će stajati pola sata. Kad kažem izabrane lučice, to se odnosi na selekciju krupnijih lučica. Zapravo, kada kupite vrećicu luka u poljoprivrednoj apoteci ili tržnom centru, u toj vrećici nalaze se i sitnije lučice i krupnije lučice. S obzirom da sada sadimo luk za staru berbu, dakle to je onaj luk koji se glaviči i trebaju nam krupne glavice, jako je važno da napravite selekciju i da za ovu sadnju izdvojite krupnije lučice. Gde se koriste sitnije lučice? Za sadnju luka za mladu berbu. U ovom programu to je odvojeno, ali ja se obraćam onima koji ovo prvi put gledaju. Dakle, njih koristimo u sistemima za brzi uzgoj. Sada će pola sata da budu uronjene ove moje lučice, za to vreme ću pripremiti permamodel. Luk sadimo u okviru ranoprolećne zone i setva ranoprolećne zone počinje 1.2. za primorje, 1.3. za kontinent, 1.4. za planine. Kao što vidite, kod mene je mnogo toga već posejano, zato što možemo da uđemo ranije u setvu. 1.3. je nekako samo oficijalni datum i sada ću vam pokazati gde ću posaditi crni luk. Ovo je sistem koji je već pripremljen, a taj sistem je nepripremljen izgledao ovako. Svaki projekat bašte ima svoju ranoprolećnu zonu. Zašto su vam važne zone u bašti? Zato što one štede vaše vreme. Fokusiraju vas na jedan deo bašte. Kada bih ja luk sadila u gornjem ćošku i u zadnjem delu bašte, ja bih morala, s obzirom da je zahteva negu i u rano proleće, stalno da se krećem od jednog do drugog dela bašte, da razvlačim creva, da trošim vreme i da trošim svoju energiju. Ovako, ako združite zonu na jednom mestu, vi tu zonu na isti način hranite, branite, negujete. Dakle, zone su uvek povezane. Projekat bašta od 18 gredica ima 6 ranoprolećnih gredica, to je ranoprolećna zona. Projekat bašta od 10 ima 4. Moja bašta velika, ja sam obsesivni sejač. Zapravo, jako volim da se uči fokusu, vežbam svoj fokus, naporno radim, imam puno konsultacija, onda kada dođem u baštu, ja obsesivno sejem. Ja ću imati 20 permamodela u ranoprolećnoj zoni. To je neko ograničenje sada, nisam sigurna da se to neće proširiti, jer kao što vidite, ja sam nekih 10-ak već postavila, nisam osetila da sam to postavila. A znate zašto nisam osetila? Zato što imam jasan plan kada dođem u baštu. Ja tačno znam šta treba da radim. Tako je zimska zona postavljena, megalomanski 37 permamodela i dok sam trepnula, ona je nastala. Nisam je osetila. Kada imate jasan plan šta radite u svojoj bašti, kada dođete, tačno znate na kojoj poziciji sadite neku kulturu bez lutanja, bez nagađanja, onda vam je zaista lako. Danas je reč o sadnji luka, ali ne samo sadnji luka, već kombinaciji sa graškom i sistemom za brzi uzgoj, kako bi se kompletna gredica iskoristila maksimalno. Dakle, ako imate malu površinu, možete da uzgojite, odnosno da proizvedete veliku količinu luka za glavičenje. Luk za glavičenje je glavna kultura, ona ostaje na gredici sigurno do sredine jula. Dakle, do sredine jula vaša gredica je zauzeta. Ali to ne znači da na toj gredici treba da bude samo luk. U ovoj epizodi ću vam pokazati koju kombinaciju ćete napraviti da imate sisteme za brzi uzgoj, grašak i smenu kultura iza tih sistema. Za početak je potrebno postaviti permamodel
nadzemlje ili podzemlje, pogledajte epizodu da se ne bi na tome zadržavala, to su nekakve osnove ako nas već dugo pratite. Ako ste nas sada zapratili, pogledajte šta su nadzemni i podzemni perma modeli i kako se oni uopšte prave. I želim da konstatujete jednu veliku prednost perma modela u odnosu na sve ostale no-dig sisteme. Perma modeli mogu da se rade, odnosno možete da sadite i onda kada vremenski uslovi nisu odgovarajući. Juče je bio sneg nad ovom baštom, on se utopio i sve je zaista oko mene blatnjavo. Niko ne može da sadi, ali ja mogu da sadim zato što postavljam perma modele. A baštvarstvo treba da bude prilagođeno vlastitom životu. Ja sam ga prilagodila na taj način, jer mogu da sejem i sadim onda kada ja mogu, a ne onda kada moram. Sistem za sadnje luka je postavljen i zaista možemo da pričamo o pravom sistemu, jer ako imate dobar sistem, dobru kombinaciju, dobar raspored na samoj gredici, vi ćete optimalno da iskoristite prostor. Jer ovde imam samo 4 reda luk. U pitanju je perma model koji je 1,20 m širine. Dakle, luk sam stavila kao glavnu kulturu u 4 reda, a sav prostor oko luka ću iskoristiti za proizvodnju drugih kultura. Hajde sada da vidite kakvu sam vam analizu pripremila. Ovo je analiza koju sam pripremila za sadnju luka. Ima jasnu smenu kulture, idemo u jesenju zonu, nakon toga u zimsku zonu. U prvom redu ću staviti visoki grašak jer tu ide mreža za krastavce. U posljednjem redu nizak grašak zato što ide praziluk iza njega. A prostor između lukova iskorišten je za setvu sistema za brzi uzgoj, rukula, salata, spanać. Dok sa prednje strane u prvom integralnom delu ću posijati matovilac. U drugom integralnom delu peršun. Matovilac je čuvar mesta za paprike. Iza crnog luka idu tikvice, iza tikvica ide zimska zona. Ova analiza je zapravo jako slična onim analizama za sadnju luka koji se nalaze u projektu bašte od 18 gredica i projektu bašte od 10 gredica. Zapravo, ako sada već postavljate svoju rano-prolećnu zonu, svi vi koji ste se odlučili za naše projekte, možete da vidite kako ja radim setvu i sadnju, mada vam je u video vodičima sve objašnjeno, ali evo u ovom slučaju bit će i snimljeno. Za sve vas koji se niste odlučili za naš projekat, imate analizu koju možete da postavite. Ovo je ujedno i vreme da vas podsjetim da su izašle 2 nove verzije projekta za one koji to prvi put čuju. Projekat bašta 10 gredica i projekat balkon bio bašte za sve 3 klimatske zone, gdje vam je svaki korak unapred isplaniran, snimljen putem video vodiča. Imaćete osjećaj kao da sam s vama u bašti, da vam tačno govorim šta treba da radite. A projekat nema rok trajanja, može se postaviti sada za 10 godina uz rotaciju koja je objašnjena, postavlja se doživotno. Jako je važno da znate da je link za više informacija u komentaru ispod ove epizode. Ovdje sam pripremila tunele i gnezda. Da biste znali šta su gnezda i tuneli, pogledajte epizodu Osnovni pojmovi za postavku motivacione biobašte. I sada posipam pepeo po čitavom sistemu pre same sadnje luka. Zašto? Pepeo sadrži kalijum, kalcijum, fosfor, magnezijum. Kalijum vam daje one krupne glavice, kalcijum diže imunitet samog luka. Smanjuje kiselost, podiže pH, alkalizira zato što luk ne može da raste na kiselom. Ovo se odnosi ne samo na perma modele, već i na zemljane bašte. Sve zemljane bašte su prilično kisele nakon zime i naravno odbija skočibube i sprečava razvoj gljivice koja izaziva trulež. Kada posipate, morate ovako da pospete malo, dakle nemojte da preterujete, malo kao da posipate šećer u prahu. Evo ga, gotovo je. Sada možete da vidite i kako to treba da izgleda. Samo pospite okolo kao da posipate neki kolač šećerom. Sada je potrebno ovu analizu postaviti ovdje. Sistem je spreman, odnosno izgrađen da primi semena i lučice. Ali najčešće vaše pitanje jeste gde se ovdje nalazi sever i jug, kako okrenuti ovu analizu. Moj odgovor je da je potpuno svejedno. Možete da je okrenete za 180 stepeni kako vam odgovara. Jer recimo, moj visoki grašak može da bude ovdje, on je gore na početku, ili ovdje, kako god meni odgovara. Ja ću ga staviti ovdje. Zašto? Zato što je ovo zimska gredica koja ima puno hrane. Ja ću je nadograditi. Ubacit ću sisteme za brzi uzgoj u rasprskavajućoj formi. Ne planiram da sejem grašak. Ovdje će biti mreža i ona neće smetati ovom sistemu jer vidite visoki grašak, ide krastavac, mora mreža. Dok ovdje imam beli luk koji već ima, juče sam posijala grašak čudo Amerike i ovdje ću posijati nizak grašak. Naravno, grašak će mi zatvoriti
neko vreme ovde prolaz, to meni neće smetati jer će istovremeno doći za berbu. Ali je point u tome da neću staviti mrežu, jer kada bi tu stavila mrežu, ja bih ovde potpuno sebi zatvorila prolaz, jer mreža zaista nekako suzi prostor. Dakle, kada postavljate ovu analizu, razmišljajte pre svega praktično. I sada je vreme za setvu i sadnju. Sa ove strane je matovilac, jer ako pogledate analizu, visoki grašak mi je sa ove strane, dakle ovde će ići matovilac. Odmah ću sada da stavim seme, dakle ovde ide matovilac, ovde ide visoki grašak, zatim ide rukola u sredini u ova gnezda, zatim ide salata u sredinu ova gnezda i imamo spanać, evo ga. Niski grašak, čudo Amerike, ću staviti ovde, a peršun ide ispred. I sve ću to sada da posijem. Želim samo da vam dam savet, a da onu sladnu vodu nemojte da bacate, jer nju možete da koristite za ponovo potapanje lučica. Dakle, ona se može koristiti neograničeno za potapanje lučica, jer to je neka vrsta dezinfekcije. Grašak sejemo 6 zrna u gnezdo. Ova sitna semena posipamo po nekih 10 semena u svako gnezdo. Luk sadimo na 10 cm razmaka, matovilac posipamo, to ćete vidjeti. I peršun posipamo, onako trudimo se da bude što ređe. I ono što ćete sledeće da vidite u narednom kadru jeste da je sve ovo posejano. Peršun sa ove strane, grašak, u pitanju je visoki šećerac, luk, rukola, vidite seme rukole, salata, vidite seme salate, u pitanju je tamnija boja, ponovo luk, seme spanaća, luk i seme graška, u pitanju je čudo Amerike. Evo sve ovo sada završeno. Ovdje je ubačeno seme matovilca. I sada ću preko svega ovoga da stavim centimetar suve mešavine. Neću zalivati zato što sve ovo je zaliveno pre same setve i prvo zalivanje je za nedelju dana gde zapravo zalivamo rasprskavajućom formom. Napravite ono kao tuš na crevu ako zalivate, zato što su biljke na početku osetljive, a nakon toga kada one niknu i kada se razviju zalivate onako kako vama odgovara. Zašto smatram da je ovakva kombinacija koju sam predstavila u ovoj epizodi idealna za male bašte i idealna za zauzete ljude? Zato što na jednoj gredici možete da imate mnogo veću berbu. Recimo, ako jednu gredicu odvojite za crni luk za staru berbu, to vam je glavna kultura. Crni luk će zauzeti gredicu do sredine jula. Dakle, vi na toj gredici ništa osim crnog luka nemate, ali možete da primenite ovu kombinaciju ili sve te kombinacije su urađene u projektima bašti gde ćete imati brzorastuće kulture. Jer spanać, rukola, matovilac i salata koji su tu ubačeni između lukova su brzorastuće kulture i vi ćete njih već da oberete dok ta površina bude potrebna luku. Takođe imate grašak koji vam obogaćuje taj sistem zato što je treća kategorija plodoreda. Imate berbu, naravno imate smenu kulture iza graška. Dakle, jako je bitno da štedite svoje vreme, da budete efikasni u bašti i kada imate jasan plan u svojoj bašti, vi ste zaista efikasni jer kao što vidite, smena kultura na toj gredici je vrlo važna jer imamo jesenju zonu pa ponovo imamo još jednu berbu. Dakle, mi ovde imamo minimum 3 berbe na jednoj gredici. To je sve za današnju epizodu, a ja stojim pored setvenih grmova zato što u narednoj epizodi vas čeka vrlo zanimljiva priča o malim baštama, malim prostorima, dakle prostorima na kojima ne možete da postavite gredice, a imate velike želje. Zato za vas postoji rešenje, a to su setveni grmovi.